Uticaj video tehnologije na današnji fudbal je takođe vrlo veliki, da više je fudbal postao čistija igra. Znači više nemate nasilničkog ponašanja, udaranja, pljuvanja, onog uličarskog ponašanja, čupanja, guranja. To je smanjeno na prosto ne mogu da verujem koliko je taj efekat se odrazio i na same igrače i na trenere, ali oni su sad negde, to sad je sve pokriveno, sve se prati. Tako da, fudbal kao fudbal je postao sad mnogo, mnogo čistija igra, mnogo manje prekršaja, mnogo manje kartona, mnogo manje isključenja i mnogo više aktivne igre. Tako da, to je jedan impakt od videotehnologije ili primene videotehnologije koji mnogi nisu očekivali, ali vrlo pozitivno.